začal nevinným kojí s balansiram koni. Meni je ovo mizerno da ljudi koji su ovdje stalno se najviše sađe. Pa zato što su oni u suštini organski ne podnose. Znaš ti koliko sam svež za ovo? Znači, sveže meso, druže, odležao sine, dosta. Znači ja, meni ovo sve, a on u glavi, znam gdje sam, znam šta, znam sve. I onda pustim samo i čekam. Ja moram da se okrenem, jer sam smotan. Ne znam što sam glup. Ja ću da na glupost da padnem. To sigurno. Da, da. Ali možda, sine, pobedim i sebe. Ja ne mogu da ti objasnim koliko meni mozak dobro funkcioniše u zadnje vreme. Meni reči samo izlaze iz usta, koje ne mogu da verujem da, znaš, ono, kako ja to sve tupo, tupo, tupo. U početku sam nešto i mucao i sve nešto sam bio čudan. Ja sam, mislim, sve otrove iz sebe izbacio. Iz mozga, brate. I tek ih izbacio. Ja se osjećam pun bez snage, čovječe. Pa dobro, da, ti si imao si, pa kako i ne bi, kad si mi pričao u suštini kako živiš, koliko... Ti u ovom prostoru ovakvog tipa koliko nisi dugo bio na reality? Kafu nisam popio. Da, to znam. Neverovatno. Znaš da si prepun energije trenutno, pozitivne. Ali imam onaj beauty nap, 10 minuta zatvorim oči i samo ovako op i ja sam spreman, idemo dalje. Da. I sad ovo zakuvam se. Pun si energije trenutno, kažem. Ti si kriva. Ma jes, ajde sad, ja kriva što kiša pada. Kažem ti. Sunce sija. Dobro, može i tako. Da, inače evo baš sad sija. Ali stvarno, pun si pozitivne energije, baš si ono, ja ti kažem, ja sa takvim prosto profilom ličnosti do sad nisam imala neku bližu komunikaciju. Prosto sam mislila su to ludasci koje treba izbjegavati. Nije, ja nisam sa ovakvom švajcarkinom. Ne, da, da, da. Ne, ozbiljno, to su ne ludaci koje treba izbjegavati, ali ono, prosto osobe koje mene zanimaju. Ne želim u takvom društvu provodim vrijeme. Iskreno. Pa vidim da ti je trebalo nešto. Da, jeste. Čekala sam te čitav život sa Desankom Maksimović u tom tigrastom leopardskom riječju. Desanka da te vidi, ne bi dobro bio. Pa mislim da je pala na dupe. Da. U ležećem položaju. Nama. Bože, sačuvaj. Ali ne, stvarno. Mislim, to je stvarno prelijepo. Svaka ti čast. Mislim, znaš da ti kažem. Ali znaš da sam mislim znao da nisi normalan, da... ali sam... A znaš da sam znao da tebi nisam mogla da vjerujem. Da. Trebao se mi drugi dio da naučim. Ali nema šanse. Nemam papir, nemam olovku. A ovi se žale. Spavaj, ti jebe vas usta, usta je mora. I ja nadam, čim svi zove sad čuti, kažem, ne. Ne mi prići. I sam išbiricu. Znači, kolo bre, hoćemo da spavamo, ne. I onda ja nemam papirologu da napišem. Bože, dragi. Tako da, eto, prošla je strofa, a teo sam dve. A ona druga, onda nisam mogu ni da ponavim. Bože, dragi. Ali dobro, forica. I odmah Ivana mi bacila šlaga. Kaže, više nisi šepurek, sad si desenka. Mislim, ako ga razvore. Ne, prosto. Ne. Ali veruj mi da kako ti kažem, ti pokrećeš to, ti to stvaraš, ti si... Šta će da stvorim sljedeće? I don't know, idemo legalno. A ti to probudiš u meni i ja to, ti manifestuješ, ja ga reproduktoram. Majke, ne znam kako ti kažem, to je neki bumerang, ja. Samo što ti... Boga mi dobar neki bumerang. Ozbiljno. Vjeru mi da je dobar. Okej, jasno mi je. Okej. Ne. Vjeruj mi. Ne. Okej, sada je ovakva situacija trenutno. Moram biti realna. Ovako da ti i ja nastavimo... Ne može ovo, vjeruj mi. Ja sam svjesna toga, pa ne može ovo ovako. Pa mislim, sam luda. Prosto... Sad si mi izmanipulisao i okej, ja sam to prihvatila, nije mi bilo uopšte teško što se vidi, ali... Ne moraš ovdje spravdaš. Nisam je gledat. Ja sam uživao. Ne, ja tebi kažem. Jer ti neki put kad sa mnom pričaš,
nemoj mi se pravdaš, opusti se. Kenji, pišaj, slova. Kad te tamo dignu, brate, Darko i ekipa, možeš, stavno. Laksativ. Jesi ti uvijek jako lud bio? Imam ja svoje... Volim ja i da čutim. E, to me zanima. To. Kako ti to? Kako? To, verujem, volim. Kad voliš? Nisam to vidjela. Pa, na primjer, ne znam. Kad spavaš? A u stvari ne mogu sad da smo kući zajedno ujutro, ono, od ujutru. Bukvalno te nikad nisam vidjela da čutiš, te nikad ne čutiš. Pa imam ja. Kad? Ovaj prostor me previše uzbuđuje, ko pasa. Okej, ali kad čutiš? Pa uvijek. Ili imaš neki svoj period, na primjer? Pa evo sad odem tamo, ja pred spavanje odem tamo na ovaj... Dok? Na dok, bok. Tu malo, brate, se izderem i jedno spavam. E, šta ti znači ono? Za stolom. Šta ti to znači? Pas. Ti nisi normalna. Kako? Ne znam. Reku, šta je ovo, brate? Kako je Tarza neki, mislim. Šta ti znači to? Kučela je. Kao i ono dinstanj. Jao, kad sam to čula. Reku, koji seljak? Zašto ovo govori? Znači, jako me frustrira ovo što on govori svaki dan. Majke mi. Znači, prosto me nervira. Vidi grujom. Vidim u facu. Šta si je s facom? Nešto je sreće. Kristina, jel? Odakle više znam ko? Jelena. Ivana? Ivana? Check it out.